Zbog problema u vodosnabdevanju, meštani u Krčedinu imaju restrikcije vode. U cilju rešavanja problema, sinoć je u tom inđijskom selu bio direktor nadležnog preduzeća Dragoljub Trifunović, koji je ponudio rešenje. Sastanku sa meštanima prisustvovali su i tehnički direktor vodovoda Dragan Došen, kao i Dragana Radinović, narodna poslanica iz Krčedina. Kupujemo vodu, kad taj period kad voda dođe, sipamo u kanistere, u balone, u kante, u kadu, pa eto tako je koristimo, iskoristimo koliko možemo. Direktor inđijskog vodovoda Dragoljub Trifunović iznao je mogućnost da bude izgrađen potpuno nov bunar B5 u Krčedinu. Kako se radi o skupoj investiciji, vodovod za to trenutno nema sredstava, ali će se pronaći način finansiranja, rekao je Trifunović, jer je svima u interesu da se problem reši što je pre moguće. Idemo sa raspisom javne nabavke za projektovanje bunara B5 u Krčedinu, ishodovanje građevinske dozvole i nakon toga izvođenja radova. Obzirom da su to procesne stvari, na neki način smo tu i oročili neki rok da bi to moglo biti uz uslov da bude sve u redu u samim postupcima negde u toku oktobra meseca. Direktor vodovoda je odredio kraj oktobra za završetak investicije. U selu su postavljene cisterne. Koliko će biti stabilno vodosnabdevanje u ovom inđijskom selu zavisi od potrošnje vode koja bi morala biti racionalnija, zaključili su nadležni. Sistem je tako projektovan, postoji rezervoar, imamo enormnu potrošnju na celoj teritoriji opštine Inđije. Onog momenta kada se isprazne rezervoari, automatika isključuje ceo sistem dok se ponovo sistem ne dopuni i ponovo se pušta voda u mrežu. Da podsjetimo da je opština Inđija imala i ranije godina problema u vodosnabdevanju. Od 2016. godine rukovodstvo preduzeća u saradnji sa lokalnom samoupravom sprovodi niz aktivnosti. Izgrađene su 4 baterije bunara na inđijskom izvorištu, jedan bunar u Beški, takođe i ceovod koji je spojio Inđiju i Bešku u dužini od više od 4 km, kao i rekonstrukcija važnih tranzitnih čvorova kako na izvorištu u Inđiji, tako i na tranzitnim trasama.